Tako, vsi se zavedamo, kaj nam prinaša pokal, tako da gremo z... Pa zelo velik uspeh. Upam, da jih bom, pri, kako se kaže, skupio, pri kupu? Pri... Zbrav. Zbrav, je. Te golice. Koliko ima puna? Oh, fuck. Čak da gre ta dame mink, jer ga ne moram gledat. To je to. Ej ti, majmuna. Evo sam već, ta majmune skačeš. Daj sam bej stranma, kaj me pocepam. Go away, Kim, por favor. A ti što snimaš? Ne tekmi. Ne. Alumini, protiv Alumini je uvijek neugodno igrati, jer znači, mislim, svaka utakmica. Pa žele da igraju. Ajde. Ablen, za jutri, od Mužara prihaja Alumini. I budeš u termu. Čekaj, čekaj, ovo sam znao odmah. Arne, za jutri, od Mužara prihaja Alumini. Ne moram. A više on greši negdje? Ne moram. Zadnje tri tekme... Aja, čak, a on ti dolazi za jebe, ali kva? Zadnje tri tekme, dve zmage, dvare mija. Zadnje čak, no, ne morat ću se svojiti, čak. Zadnje tri tekme, pardon, moja. Tako da moramo samo nadaljevati s takim... Gdje ne smijesano, za kva se smije? Za kva se smije? Kako igravci gledate na novu zjebu? Ok. Gdje je pejte strano? Gdje je pejte? Sve do rečima. Sve nije noć. Dobar dan na blooper. Jo, zagotovo. Tekmo... A gdje še? Ne, sad ne kada da rečem. Tekmo stanje glede po šlopu muško. Pre tekmo. To ne zabaš. Te moram govoriti. Da si jedno, jedno si napisao da je sila poškodovan. Ni da nisam rekao za desilo, pa si napisao da je desilo. I ga nijedno reto u kadru da manga. Po me popraviš kakvo je stanje u ekipi. K'o da si učeri prišao? Kaj? Pa sve se vede je pošto do Lande bio. Mislim, jedu je da mu nikdo mi ne raspolagao, ne pa uniti n***a. Po me, to ti smo novo govario. Okej, okej. Informacija, sada rabiš mi jaša tekst, kada mi pomaga to? 16 dana za ga klica se mi nije javu, no? Sada mi pomaga to. Srećan i Le Božić, se vidimo hvala. Aj ne, ti želim, oh fuck. Le Božić. Ja što tega nas se naslovam. Uživajte tudi med prazniki. Uživajte. Sam. Čekaj, ni dobro, ne vem. Sreča je v... To... E, da, da, da. Sreča, majce, kakaj. Sreča bojte, sreča novo leto. Ho, ho, ho. Ho, ho, ho.